Imamo danas jednu vrlo značajnu temu, a odnosi se na nešto što je pre svega bitno zbog potrošača, a to je da jedemo kvalitetnu hranu, da jedemo bezbednu zdravu hranu. Tu će nam pomoći poljoprivredna inspekcija iz Ministarstva poljoprivrede, a sa druge strane da budemo sigurni da ono što smo kupili, da zaista to što piše na poleđini kao deklaracija, da to zaista i stoji. Tako da današnja tema koja se odnosi pre svega na kontrolu, a i na deklarisanje proizvoda biljnog porekla, treba da da odgovor koliko smo mi daleko od onoga što je u Evropskoj uniji, koliko smo daleko od direktiva Evropske unije, iako ste čuli da imamo pravilnik o deklarisanju koji je dosta primeren i evropskim kriterijumima, ali je ipak to još, poznavajući ono staro, čuveno, jeli, da se deklaracije na našim proizvodima pišu tako sitno da jednostavno ne možete da pročitate, odnosno treba vam mikroskop. Mislim da će neka ovakva jedna tema danas pomoći da dobijemo dosta odgovora, a sa druge strane i sami proizvođači da shvate da oni u stvari rade za one koji to kupuju, za njihove. Tako da jedna ovakva aktivnost mislim da će dati jedan puni doprinos danas. Evo nas danas u Subotici, znači još jedna prilika da poljoprivredna inspekcija izgovori šta u kontrolama radi, šta se to od subjekata koji se bave hranom zahtjeva i da otvoreno razgovaramo o problemima koji su vezani za deklarisanje proizvoda, a ono što naša analitika govori iz kontrola jeste da su nepravilnosti koje mi na terenu srećemo najčešće vezane upravo za ovu problematiku za deklaracije. Mi imamo novi pravilnik o deklaracijama, pravilnik koji se u dobrom delu primakao svim onim zahtjevima Evropske unije, prepoznat je kao takav, naravno da nije 100% usaglašen, u ovom momentu razmišljamo o tome da eventualno određene odredbe tog pravilnika dođemo do tog procenta 100% usaglašenog propisa sa propisom Evropske unije. Znači ono što skrećemo pažnju svim proizvođačima jeste da obrate pažnju na jedan bitan segment, a to je deklarisanje proizvoda, gde se potrošaču na kraju kraja predstavlja sam proizvod i gde ono što je na toj deklaraciji predstavlja mogućnost odluku tog potrošača da li da kupi ili ne. Potrošačima opet savjetujemo da obrate pažnju, da obavezno pročitaju na toj deklaraciji što piše i na kraju krajeva, to je moment kad oni odlučuju da li žele nešto kupiti ili ne. Ono što je bitno možda sad izgovoriti jeste da mi poljoprivredna inspekcija od 2011. godine, a govorimo o prehrani proizvodima biljnog porekla, samo u jednom slučaju smo imali problem koji je bio vezan za zdravstvenu ispravnost tog proizvoda. Znači, uglavnom je to nepravilnosti koje su u procentu između 10 i 12% u zavisnosti od godine, se dešavaju da sadržajno tekstualno u smislu naziva proizvoda nije propisano na određeni način. Mi imamo propise koji definišu da svaki proizvod u svom nazivu po pravilniku mora bude predstavljen kupcu na taj način. Dešava se da to uvijek nije tako i to su nepravilnosti koje mi srećemo na terenu. Kada su pesticidi u pitanju, kakva je situacija, koliko se poštuju propisi i da li postoje laboratorije koje kvalitetno mogu da ocene količinu pesticida? Naravno postoje. Znači, laboratorije koje imaju metodologiju za provjeravanje toga, ja ću se zadržati samo u okviru nadležnosti poljoprivredne inspekcije. Znači, ovo pitanje, ako se odnosi, mi smo u svim našim uzorcima koje uzimamo, tražimo da laboratorija, akreditovane laboratorije po akreditovanim metodama utvrde i ovaj segment bezbednosti. Nismo imali, znači, prošle godine, ne prošle, od 2011. koliko se ja sećam, nismo imali u prehrani proizvodima biljnog porekla problem sa pesticidima, znači imamo sasvim dovoljno metoda, laboratorija koje to mogu da uradi, nemamo problem. Znači, govorimo o prehrani proizvodima biljnog porekla, ono što je nadležno poljoprivredne inspekcije. Jedno praktično pitanje, da li ima pravilnika, kojim, kakvim slovima, kako treba da budu štampane deklaracije? To je novina. Znači, veličina slova je novina u ovom pravilniku aktualnom o deklarisanju samih proizvoda, gde smo napokon dobili propis koji je definisao da taj veličina slova treba bude u nekom jasno propisanom normi, odnosno da potrošač koji to uzme ne mora da nosi lupu sa sobom, nego da to pročita na najbolji mogući način. Na kraju krajeva, kažem, potrošač, a i inspektor koji to kontroliše, isto tako da mu ne treba lupa, nego da jednostavno to može vidjeti na najbolji način.